Vučić. Snimat ću se telefonom kako jedem parizer i majonez. Predsjednik Srbije prokomentarisao je tokom konferencije za medije na samitu Brdo Brioni u Skoplju izjavu urednika Milana Ćulibrka datu je Utisku nedelje da bi on prvo morao da proba parizer koji nudi narodu. Nije njima parizer problem. Mi smo doneli i mleko i jogurt, šampon za bebe i odrasle, deterđent i toalet papir. Onaj koji oni bacaju po televizijama, jer, znate, imaju novca pa mogu da rade šta hoće. Mi smo se trudili da pokažemo brigu prema ljudima i za mene je to bila ozbiljna tema. Oni se smeju zato što imamo najjeftiniji hleb, struju, jer se trudimo da onima koji su siromašni, ne Ćulibrku. Znam ja da Ćulibrk ne jede parizer, istakao je Vučić. Najavio da će i popiti jogurt uz njega. Baš ću da uzmem da popijem i jogurt, onaj koji smo pronašli, i parizer. U sredu idem lično da kupim i da pokažem. Sve ću da telefonom snimim. Da dovedem malog i Momirovića i da napravimo ono, znate kako smo kao klinci pravili. Uzmete pola hleba, presečete na dva dela, uzet ćemo malo i majoneza i stavimo parizer. I to će da nam bude doručak. Evo, obećavam ljudima, to je u sredu doručak za nas trojicu. Da vide da se mi ne igramo sa narodom i da brinemo o narodu, rekao je Vučić. Dodao je da se on i vlada Srbije ne igraju sa narodom, već misle na narod, a da se deo opozicije ruga merama koje vlada donosi, jer na sve moguće načine pokušavaju da kritikuju njega i vladu kako bi došli na vlast. Ima smeta i 20.000 dinara za penzionere i 21% povećanja penzija, povećanje plata za prosvetne radnike koje će biti preko 16%. 5,5 u septembru, pa svakako od 1. januara još 10-11%. Smeta im sve, jer jedino što su izabrali je da dođu na vlast. Sasvim sigurno ćete uskoro imati priliku. Vi ste veliki favoriti, ozbiljni ljudi, a narod uživa u tome kada gazite po klupama u parlamentu, zviždite i vičete. I kada mu objašnjavate kako je bilo divno kada su ljudi imali prosečnu platu od 320 evra i kako ne valja da plata bude 840 evra i kako je veličanstveno da minimalna zarada bude 152, a ne 400 evra. I da penzija bude 202 evra, a ne 330, rekao je Vučić.